prvo da se uradi posljednja serija vežbi. Ovo je znak da Amar crkava posle meseci i meseci netreniranja, a onda zatim jedan selfie, dakle namešteno, ovde nabiješ biceps da izgleda što veći, naravno da je biceps mali, ali ovde izgleda da je ogroman. I onda, dakle, živim za trenutak da nakon džima, odnosno kad završim trening, da izađem i zapalim s guštom jedan ajkoščić, iako to ne valja, nije dobro, ali šta da se radi. Jako me nervira ovaj iPhone, zato što ne može da se da snimaš kao prednjom kamerom, pa da samo klikneš da se prebaci u kameru, nego moraš da se snimaš. Uglavnom, poenta priče je isto i ove, da živim u prelepom kraju, u Zagrebu, i mnogo mi se sviđa zato što je prepun zelenila, prepun drvoreda, drveća, parkova, i evo, to sam htio da vam pokažem. Vidite kako je lepo, dole je puno drveća. Sad ću malo da zoomiram, vidite, jako je lepo. Sad idem u kafić i kafić se nalazi tamo. Jedina mana ovog kraja gde ja živim je, mislim, tačno ima puno trave i zelenila. I onda se desi da kose, ne znam gde je otišao sad je tu bio ovaj kosač trave. I onda, druže, krenem da kijam do besvesti. Eto, to mi je mala mana ili ti manica.